sad? Si opet prdnula? Da. Brat, ti si bolesna, bez jebanice. 100%, nemoj ti se. E, vidi, vidi, pogledaj kad ona beže svog prža, koliko smrža. Kija, ona prnula bre, evo, to je taj miris, to je sve smrad. Života mi moga, ti si prnula malo pre, Kija. Nisam ona, nisam ja ona. Ja si života mi kralj. Pa ja u životu nisam vidio kako, kako. Šta? Si opet prnula? Da. Brat, ti si bolesna, bez jebanice. 100%, nemoj ti se. E, vidi, vidi, pogledaj kad ona beže svog prža, koliko smrža. Kija, ona prnula bre, evo, to je taj miris, to je sve smrad. Života mi moga, ti si prnula malo pre, Kija. Nisam ona, nisam ona. Ja si života mi kralj. Ja u životu nisam vidio kako. Kako prdiš tako, kraljice? Kunem ti se, mora ti nešto... Hrane. Znači, ja, Kija, ne znam što se desi. Gruje nas tamo, brate, nije nam dobro, brate. Izduvni gasovi su... Bora od milijara. Počeli da se smanjuju, ja moram to da priznam. Znači, u poslednje vreme smanjeno je. Moram da priznam, ali pre toga nešto crklo očigledno u meni i... Da nama nije dobro ovde, znači... Da, nije, hrana je, znam, šice, ne smrdi ti do tamo, ne brinj. Nije, hrana je bila u pitanju...